Da se sada okrenemo i na one druge strane vašeg redovnog, da kažemo, posla, a to je dopremanje hrane u prihvatnom centru na četvrtom kilometru. Kako se realizuju te aktivnosti i ima li kakvih promjena? Mi smo od 2016. decembra meseca počeli sa ishranom migranata. Međutim, sada je došlo do neke promene. Realno ne znam zbog čega, ali prosto od 1. avgusta Crveni krst Pirot se neće baviti više ishranom migranata. Ko će se time baviti, ja stvarno ne znam, ali znam samo da mi 1. avgusta prekidamo sa radom. Na tom polju, mislim, naravno ne generalno. Naravno, ajmo da kažemo, hoće li biti nekih većih akcija do kraja godine? Svakako da mi pratimo sve vaše redovne aktivnosti, tu je i dobrovoljno davalaštvo u Jevrejskoj ulici, dopremanje paketa socijalno ugroženim porodicama, ali eto, hoće li biti nešto od većih akcija do kraja godine? Ovako, što se tiče kalendara aktivnosti, on će biti apsolutno ispoštovan kao i svih ovih godina unazad. Trenutna novina je što kuhinja neće praviti pauzu za vreme leta. Radit ćemo i jula i avgusta, mislim jula već radimo i avgusta ćemo raditi. I to je jedna novina ove godine. Došlo je do neke uštede sredstava i odlučili smo da kuhinja radi nesmetano i dalje. Dok bi od septembra krenuli sa kalendarom aktivnosti, sa prvo bezbednost dece u saobraćaju, baš početkom septembra i tako dalje do kraja godine. U planu je da se sve akcije ispoštuju kao i do sada. Što se tiče broja korisnika narodne kuhinje, koliko ih je trenutno? Trenutno je oko 500, ja tačan broj ne mogu sada da vam kažem u ovom momentu, ali je praksa da u letnjim mesecima bude manji broj korisnika, što zbog toga što naši korisnici idu negde na privremene i povremene poslove, sezonske poslove, što prosto leti ima više voća povrća, pa je manja i potreba za kuhinju. Negde su oko 500 korisnika, ali već septembar je dobro, očekujemo da se poveća broj, da se vrate stari.